A da li ti se udvaraju muškarci sad posle razvoda? Pa ne. Zašto? Šta pa misliš? Pa baš zbog ili. Da, da, pa... A šta da mi ponude kao... Pa bezuslovno. Posle svega. Bezuslovno ljubav. Ti si jasno rekla šta tražiš. Ne mora da bude bogat. Ali to mi niko ne veruje. Nisu verovali ni da sam se udala za rastu, pitali su je li ovo neka fora. Ovo je neka skrivena kamera. A jeste zvučalo malo neobično, možda zbog tvojih prethodnih, da kažem, ljubavnih izbora? Da, izbora i tako. Ali ja sam umeđu vremena bila sama 4 godine pre nego sam upoznala rastu, pa smo onda sarađivali, bili prijatelji i tako se rodila. Kao Beyoncé i Jay-Z. E pa ne znam, sam baš čuva istoriju. Ja mislim da su oni isto bili drugari pre toga. Drug pa drugo stanje. Lepotica i zver. Reci, a? Je li malo bilo kao lepotica i zver? Pa ne, još sam se ja i šalila jednom... Izvini, Rasta, nisam ništa loše mislila. Ona zver je fenomenalna. Ništa lično. Ona zver je baš seksi, mislim, iz te bajke. Ali svi mi smo iz neke bajke. Eto, ja još uvek čekam princa na belom konju. A i ja. Mada stiže samo konje. Da, da. Ovo će tu montaži. Mada trenutno si samo jedna Grdana. Iz koje to bajke, 101 dom... Ne, iz koje bajke Grdana? Pa Grdana, ne znam sad baš kako se zove bajka. Iz koje bajke Grdana? Ledena kraljica. Ne, to smo gledali. Jeste, 101 dom. Ok, toliko o bajkama.